Povinno mi izbjegavaš. Pa ne, ne izbjegavam tu, nego otvoreno spuštanje glave, ono standardno. Pa dobro, što očekuš od mene? To ne razumijem, što ti, zato što su ljudi rekli nešto napolju, promijenili mišljenje, o tebi ti spuštaš glavu. Ne. Pa jesi srećan ili nisi srećan? Jel ti je bitno što si u dobrom odnosu sa mnom ili ti je bitno mišljenje naroda? Ne, nego koliko vidim, bitno ti je mišljenje naroda. Zbog naroda spuštaš glavu, ne zbog sebe. Hoćeš da kažem zbog čega spuštam glavu? Zbog moje sramote? Ne. Nego? Zbog onoga što govore za osjećavanje prema njemu. Zbog toga spuštaš glavu? Pa ljudi imaju pravo na svoje mišljenje. Ne, nego što kažu te neke stvari koje su dešavale se ne bi dešavale da to nije bilo tako. Mhm. Da. Pa ja sam ja opovrgla nešto što se meni desilo. Ne, ali te je prošlo sve? Naravno me prošlo. Naravno me prošlo posle svih riječi i svega što mi je uradio. Ne, nego najbolje mi neće proći. Zbog toga? Ti i ja nismo iste osobe, razumeš? Ti i ja nismo iste osobe. Mene što može da povredi, tebe ne može. A što mene to ne može da povredi? Pa evo, ovo što se mene desilo je tebe povredilo. Ali ti meni želiš da pređeš preko toga i radiš o tome da me pređeš koliko sam ja shvatila. Osim ako nije laž. A ono što je mene povrijedilo, ja preko toga ne želim da pređem, niti mogu da pređem. Niti bi ikada prešla. Razumeš? I ono što Milan kaže, da si ti meni uradio ovo što sam ja uradila tebi, ja bi vjerovatno do sad bila na robiji. Ja, kao ja. Iz ove perspektive, nisi mi uradio, ne znam kako bi tom reagovala, to sam ti već pričala. Možda bi samo prošla, možda bi te ubila, možda bi ubila nju, oboje, ne znam kako bi uradila. Ti si drugačije reagovao. I svako bi drugačije reagovao. O tome ti pričam. Ja bi, za sve što se desilo... Šta si te urozio? Ja, za sve što se desilo, bi samog sebe ubio. Za sve. Samo moj osjećaj kakav je bio kad se nešto napomene. Dobro, a ja? Da se dešava osjećaj u koji ne mogu da verujem da stvarno kad se nešto napomene, uopšte imam komunikaciju s tobom, kad mi se to vrati. A onda mi se pojavi druga strana s koje te žalim i onda mislim da s time ti dajem za pravo da možda me observavaš do kraja života. Znači ti sa mnom je žaljenje. Ti nigdje nisi nabrao opciju sad da si srećan sa mnom, nego da si sa mnom zbog gdje bi sebe ubio, zbog svega što se desilo i zbog toga što me žališ. Pusti ti sad, ja ti sad nabrajam. Sad si me presekla. Onda mi dođe... Presekla si. Da. Ne, upojite što imaš potrebu da me hvataš za reč. Da. A zašto te hvatam? Za polni organ? A onda sva ona dešavanja koje su se dešavala, kako su se dešavala, sve ono što sam bio u šoku da nam udvereno da ti to sebi dozvoljavaš. A onda kaš nisi mogla da se suzdržiš i skloniš od nekih stvari da to bude drugačije. Da. Kako nisi mogla? Eto nisam mogla. Kako nisi mogla? Eto nisam mogla. Kako ti nisam mogla da se suzdržiš da ne priđeš meni? Mogao sam. Pa, mogao sam. Mogao sam određeni period, ali moj prilazak tebi nije isto što i to. To je kao kad bi ja uzeo i radio nešto drugo ovdje. Radi. Ne možeš porediti te dve stvari. Ako ti se radi, radi. Ne možeš porediti te dve stvari. Ma ne možeš ti, vidi da ti ja nešto kažem. Ja sam tebi rekla već čini mi se i u pušioni i svuda. Ako ti smatraš da ti meni ne možeš preći preko ti stvari i da će moje svaka emisija ili bilo šta drugo ili život posle ovoga, da se svodi na ovo, ti možeš mene odmah da zaboraviš. Ja sam tebi rekao, kada smo bili pričali, čekaj prvo da krene nedelja, da ja vidim šta se dešava, šta se tu sve dešava, šta ste uopšte i šta, da li si ti mene komentarisala, kako si ti mene... Da ja vidim, ja sam ti rekao to. Ja sam ti rekao to. A tvoj prilazak meni nije iskren. Kako nije iskreno? Nije lažan. Ali ga ti smatraš da je lažan? Pa ja ga sad smatram lažan. Ne, nego komentar. Tvojim rečenicama. Ne može se komentarišati. Kao, čekaj da ja vidim, to je ono sve što si radio od za drugo vizije. Čekao si za drugo viziju da podneseš zahtjev za razvod. Ne. Čekao ne, ti pusti to nabacivanje. Sad pusti, majke, ti samo... Ne mogu da se pusti samo ta nabacivanje. Sad čekaj da ti ja završim. Čekao si nedelju. Čekao si nedelju da vidiš, da čekamo nedelju da vidiš šta će se sve dešavati. Ne, ako da. Ako te ljudi podrže, ne, to, onda ćeš rastaviti. Ne, ako te ljudi oskrnave, onda ne. Nećeš rastaviti. Rekao sam, polako, da vidimo kako funkcioniše, šta se tu sve dešavalo što ja pojma nemam. Šta se tu ja dešavalo? U milijon stvari nisam znao, ni za neke čokoladice što su bile, niti sam znao onda kad su bile poruke. Tad smo ti još imali odnos normalan. Ja tad za pola stvari nisam znao. Ti najbolje znaš kako ćeš i šta ćeš, šta osjećaš i kako osjećaš i šta osjećaš od strane mene.
ti to najbolje znaš. Ne može znati meni ova Anđela da kaže, ja znam, ona njega voli kao čovjeka, ti znaš kako ja nekog volim. Ali imaju pravo da komentarišu na osnovu situacija koje su se desile. Pa, na osnovu svega što se desuje tvojih izgovorenih reči. Također tvojih izgovorenih kojih riječi. Pa evo, rekao ti je Milan. Šta? Majko, za sve si bila u pravu. Pa dobro, da, kad si rekla ne možeš, kuća je moja, to je to, ja sam na, to rekao. Da, i stojim pri tome. Da, ti znaš da sam ja to tada rekla. Aha, ti si imala afekte. E, vidi, rekla sam ti. Ti opet imaš to kurčenje, opet si... Nemam ja kurčenje, ja sam ovakva kakva je. Evo, reću se ja onda. Ja sam ovakva kakva jesam. Dobro, i? To sam ti rekla neki dan, ja se nikad promijenila nisam. U suštini, ne interesuje me. Ni kakva si, ni da li ćeš biti bezobrazna i da li ćeš imati uopšte potrebu toga kad se jednom nešto nadrkaš na mene, da li ćeš imati potrebu da priđeš ili ne, ili ćeš da budeš kao ti si već jednom presekla i može da te bole. Ja ovdje lomim glavu, ne bukvalno, ali u smislu lomim glavu o tome kako tebe u jednom trenutku može sve preseći, da li ovdje ili mjesec dana kad izađemo napad. Ko to može da zna? Ne interesuje me, razmišljam. Ma ko to može da zna? Razmišljam o svemu. Otkud ja znam da tebe ne može presjeći, da me ubiješ? Pa može me presjeći. Pa šta hoćeš onda?